poklon. Evo, izvolite, po jedna kremica. E, sada, idemo dalje. Imamo jedan promo. U pitanju je dama koju ja prosto obožavam. Njene glasovne mogućnosti su velike. Dama koja ima mnogo, mnogo posla. Živi i radi u Beču, ali uvek nađe vremena kada je moja emisija i kada ima nešto novo da nam predstavi. U pitanju je Dana Vučković. Moj dugogodišnji prijatelj, jedan sjajan ženski vokal. Dano, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, pa joj bolje te našla. Nešto blistaš, šta se s tom dešava? Pa bio eliksir, verujem, bio eliksir. Samo to? Sve sređuje, sve bio eliksir sređuje. Bravo. Da bismo bili lepi, zgodni, doterani, bio eliksir je tu. E, Dano, imamo novu pesmu, je tako? Tačno tako. Ko je radio tu pesmu? Pesma je urađena u Kanadi. Dejan Đurković je napisao pesmu. Takođe uradio aranžman. Pesma je Lica Anđela, se me predstavila, ja mislim, u tvojoj emisiji. Da. Ranije. Jesmo. Nešto pred leto. Da. Sada sam uradila i videospot za istu pesmu u Beču. Videospot je uradio moj prijatelj Ivica Stefanović. Znači, njegova produkcija cela. Spot je prelep. Biće premijerno prikazan u emisiji kod Šomora, Grand Cocktail, idućeg ponedeljka. I eto, šta da kažem, zadovoljna sam ja lično, nadam se da će gledalci biti zadovoljni, eto, toliko u tome. Sjajno, ja ovom prilikom želim da ti puno čestitam na tvom dosadašnjem radu, želim da ti kažem da fenomenalno izgledaš, haljina je prelepa, jako ti lepo stoji, i da ti poželim puno sreće, a da čujemo pesmu. Hvala, ja bih samo pozdravila na brzinu drugaricu koja je došla iz Australije. Ejo, nije samo haljina. Je li tako? Ima, brate. Prelepo dana naša izgleda. Tako je, bravo, prelepo. Hvala. Drugaricu? Drugaricu iz Australije koja je došla, Vesu Sušu bi pozdravila. Takođe kolegu Pepo i Pepino. Restoran u Beču na Dobrom glasu u kome ti moraš da dođeš jer si pozvan. Zato sam i došla da ti prenesem. Da si pozvan, da dođeš i da se družiš. Tamo ljudi te očekuju i kažu Pejo je mnogo dobar. Hvala puno. Hvala puno. Ja se trudim da budem narodan. Izvoli. Hvala. Jedan ujed plave škorpije, manje bolanje od izdaje, a baš ti si me bar sto puta jeftino prodao. S tobom sanjala sam poljubce, sad na srcu imam modrice, al da opsujem te to, nije nivo moj. Sve je gotovo. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, nije me majka rodila. Da šminkom povrede, pravim mu pobede, plačem kad ljudi ne vide. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, ljubav je moja sudbina. Čuja, prva i poslednja, nijedna više robinja. Ljudi ne vide.
na više Rovinja. Bravo, Dano. Bravo, ja ću da te otpratim. Evo ovako, to je bila naša i vaša Dana. A, dragi moji prijatelji, Dano, imaš veliki pozdrav od Suzane Jovanović, koja te upravo...